zapizemo sa nekom, jedva čeka sitnicu, nemoj se uhvati za nešto, da čeka se svađa, tako da mi je Palačica broj jedan. Broj dva je mala Valentina koja je tekako svaku, bilo koju priču, čarkicu, svađu, raspravu, gdje god vidio se nešto dešava, ona je tu prva da dođe, da pristupi, da ona neki svoj sud da, da ona nešto se ubaci, da nekoga štipne u štine, tako da na neki način je dosadno. Broj tri mi je Anita, definitivno, koja je prema meni lično dosadna, tako i dosta puta i od kad više nismo u toj nekoj priči, on i tekako zna da dođe tu kad god ime spomene, da dođe da gleda, da bude tu okolo, da zapitkuje, da pita, ako ništa drugo koliko je sat i koliko on, tako da to su mi te tri osobe, broj tri Anita i hvala. Adam. Čutite, ne ponavljaj! Kad se budu utišali, čućete svi. Dobro večer, dame i gospode, pa Marija Hrana. Također moju porodicu. Moram samo, Marija, da... Hoćeš da čuješ, jel? Na dodala budžeta rekla si da sam nečovjek. Ja moram da te ispravim. Ne. Moram samo sekund. Večeras na pretresu. Yes. Pismo je stiglo, ne zanimljivo. Samo 3 minuta, bit ću kratak. Ne, ima mnogo ljudi ajde da večeras. Pričaju. Ok, večeras. Na pretresu. No problem. Priča, ja da me nećeš biti kažem. Bez pod broj, ajde večeras, ispoštovat ću te. Pod broj 1 svakako je Miljan koji je dokazao da ometa sastanke i da dosadio i Bogu i narodu. To je dokazao kako je neli Milan ono večeri kad je ustao i otišao sa emisije. Znači pod broj 1 je Miljan, pod broj 2 drska i bezobrazna Valentina koja ometa također sastanke je bezobrazna, katastrofalna. Pod broj 2 i pod broj 3, pa danas je evo Milica... Nezanimljiv! I nezanimljiv. Najnezanimljiviji. Koji ometa sastanke, koji je nezanimljiv. Najnezanimljiv. Dosadan. I dosadan. I koji ometa sam čuo, ometa sastanke. Da. Znači Miljan ometa i dosadan po meni. Vređa, katastrofalan, bezobrazna, totalno odvratna osoba. Sa 17 godina bilaš ovako nevaspitan i odvratan. To je Valentina pod broj 2. I pod broj 3, evo, nema priču Milicu, pa hoće da se nešto nametne na ove sastanke. Izaziva tu nekulturu, znači nameće nešto što nije. Sinoć je čekala menstrua da uđe, nije ušao menstrua, ušao Janjuš i razočarala se. Pa danas nametnuje se na nenametljiv način, si bezobrazna, nije ti dozvolila da završi svoj posao koji si danas trebala da dodala budžeta. Okej, okay. Hvala Miljana! Miljana! Milica? Miljana! Nikad nisam rekao najlepšu za Milicu. Ne viti na ljude, jebote, šta ti? Ja se izvinjavam, molite što te prekidam. Ja moram da zamenim ovaj Palčicu, stavit ću Jelenu Golubović. Nisam te video malo pre. Izvini, molim te. Nema veze, ovo je gratis, zaboravio sam malo prije, nisam te vidio. Ti si meni ove godine najdosadniji reality igrač. Jedino što sam, ja ti pričam iskreno, Jelena. Ti znaš da si ti bila, eto, ti kosa treba da se farba što prije. Najdosadniji si reality igrač ove godine u realityu. Tvoja jedina uloga u realityu je dva telefona da pričaš. Pa kome je to? To je dosad, to je dosadlo, sin živi. Možda je jedno bilo zanimljivo, ali dosadno. Tako si dosadna, Jelena, da to je užasno. Ja sam dosadna, ne bi se toliko... Pa sam dosadna. Znam, ali si mnogo si dosadna u realityu. Najiskrenije. Dobro namjerno. Ti si, znači, mama od Maje Marinković, ti nisi mama, ti si njena sluga. Dobro, mi smo pokazali kakav je odnos majke i ćerke. I kakav treba da budu odnos majke i ćerke. Jao, molim te, ja nisam. Menjam palučke i stavim na ovu. Da, Miljana. Samo da znam. Kad nemam, gde? Promenim glas. Kao treći glas ide Jelena Golubović, kako najdosadnija, najbezobraznija i stvarno ometa i sastanke i je dosadna po meni. Ja ometam sastanke. Miljana. To što vas je Marija držala 4,5 sata, navede kao najnaporiju i najdosadniju. Miljana. Pričaj. Pa danas je ometala sastanak i dosadna se. Miljana, pričaj. Miljana, dođi ovdje kod mene i kaži šta imaš. Nećeš da se kupaš sada. Za mene nemaju pravo dosta od toga, ali spomenuju. Ajde, pričaj ovdje. Dobar dan gledaocima. Okreni se ovamo, pričaj gledaocima i meni. Dobar dan gledaocima, dobar dan mojoj porodici. Što se tiče dosadnih osoba, ja ću navesti, ne zanima me da li su za reality interesantne ili ne. Sve osobe koje su mislile da su velike zvezde posle ovde je svako zamenljiv.
vidjet ćete vremenom ko je zamenljiv bio, za koga smo najmanje mislili, tako da su apsolutno svi zamenljivi. Meni je dosadan svako ko se kurči, ko je umislio da je velika zvezda. Kad priča, ta osoba traži apsolutnu tišinu, a ne poštuje druge. Kada je njena tema, svi mora da ćute. I kada voditelji novinari prozovu nju, ja lično ništa protiv nje nemam, ona je meni draga, ali mi je to jako dosadno, to je Maja Marinković. Umislila je da je mnogo velika zvezda, bez svakoga se ovde može i bez mene i bez bilo... I bez bilo koga, ja imam pritisak 60 sa 50 i stiglo je pismo, ja razmišljam da li mogu da legnem, da me neće kasniti, sebi ne dam zapravo mnoge stvari, a mogu i nisam se osilila i baš zbog toga smatram da me ljudi vole i zbog toga si ti, Majo, meni dosadna. Za reality si zanimljiva, to se podrazumeva i ja to znam, ali konkretno meni. Druga osoba dosadna, meni je Jelena Golubović iz razloga što je Majin poltron. Posle toliko godina žena da doživi u realitiju da bude majka Maje Marinković i da je samo po tome... On voli toliko što je samo Jelena i... I po tome što ima... Voli toliko da mi pričaju da sam nesposobna majka i to ne doživljaju... I po tome što ima dva telefona, ako je ušla posle tolike realiti karijere, da pamte njeno učešće... Po smradovima je pamte. Po smradovima i po tome što je bila majka Maje Marinković u realitiju svaka i čast, uspela je u životu, svako ide uzlaznom putanjom, ona iz godine u godinu ide nizlaznom, tako da je druga Jelena Golubović i treća dosadna osoba, ima ih više, meni jako dosadne osobe, to su osobe sa kojima ne provodim vreme i sa kojima ne pričam, koga bih mogla da navedem, ima ih više, ali ajde baš bar jednu da izaberem treću, da budem konkretna, to je Tamaris. Mnogo mi je dosadna i lično meni, i kada je odnos s Adamom u pitanju, predosadno mi je, vidi se da je sve fejk i na silu, da radi sve zarad realitija, toliko mi je dosadna u vezi, evo nju sam izabrala da nije lično meni, ali u vezi, i kad ustane da priča o njihovom odnosu i vezi, vidi se da je to toliko na silu, da je to toliko... priča neće se pomiriti sa njim, pa se posle 10-15 dana pomiri sa njima, gram emocija nema prema njemu, nego da bi dobila koje pitanje novinara ili koje pitanje gledaoca. Tako da je meni dosadno sve što se radi na silu i fejk, za mene je predosadno. Ima tu još mnogo dosadnih osoba, ali ne bih da dužim jer mi nije dobro. Mislim da ću se srušiti koliko mi je nisak. Izvoli, Zola. Ajde, ja ću da kažem. Dobro večer.